I ćao drugari, Strabanu ovde, dobrodošli nazad na karijeru sa Liverpoolom i naš pohod na triple krunu barem ove sezone da pokušamo da osvojimo. Čeka nas Inter, odlučujuća utakmica što se tiče grupne faze Lige šampiona. Pre toga samo da bacimo pogled na kalendar, ova će biti epizoda kompletna sa komentarom, tako da nećemo ništa naknadno snimati. Imamo City i Swansea, a Middlesbrough ćemo simulirati da bi nam u sledećoj epizodi ostao Chelsea, United i Tottenham. Ljudi, dakle, u sledećoj epizodi nas čeka paklena epizoda i počinje prelazni rok jer smo u januaru, kao što možete videti. Dobili smo Chelsea u polufinalu Liga kupa. Ako odigramo tu dobru utakmicu u gostima, ako ono pobedimo 0-2, 0-3, možda ćemo simulirati ovu tekmu, ali moramo baš dobro da odigramo da bi se to desilo. West Ham i Manchester, znači, pogledajte vi januar, samo ljudi, kakve su to tekme, dva puta Chelsea, dva puta Manchester, jednom Tottenham, jednom West Ham, a upravo pre januara čeka nas Chelsea 31. decembra, znači potpuna ludnica. I ljudi, hajde da pogledamo šta se dešava ako budemo prvi ili ako budemo drugi u grupi A. Tottenham sigurno ne možemo dobiti jer je iz Engleske, tako da kao prvi bi išli na Porto ili Barcelonu, ljudi, koja se bori za to drugo mesto. U B grupi Dortmund, Real, nije jasno šta će biti, ali volio bih da izbegnem jednu i drugu ekipu, iskreno. Arsenal i Monaco, znači Arsenal ne možemo dobiti, išli bi na Monaco ako bi bili naravno prvi. PSG, Villarreal, znači svakako ovde bolje da budemo prvi. Grupa E, bolje da budemo prvi, mada i Atletico je poprilično jak. Sevilla, United, znači kao prvi bi išli na Sevilju. Wolfsburg, Juventus, ovde bi bilo bolje da budemo drugi, da bi išli na Wolfsburg i naša grupa na kraju, tako da mislim da je za nijansu bolje da završimo na prvom mestu, što znači da moramo pobediti Inter na San Siru. I evo nas, ljudi, na San Siru protiv Intera, odlučujuća utakmica u našoj grupi, H grupi, gde nas pobeda vodi na prvo mesto, na prvo mesto u grupi na tabeli, a sve ostalo naravno ostajemo na drugom mestu. Definitivno smo obezbedili prolazak, o tome i ne razmišljamo, stoga ćemo izaći sa 4-4-2 formacijom, sa dva napadača, znači idemo ofanzivno, idemo žestoko i pokušat ćemo da dobijemo Inter na njihovom terenu, što neće biti ni malo lako. Problem je što su nam igrači mnogo umorni, James je povređen, znači nemamo mnogo opcija, Hendo je zato završio na strani, Coutinho, levo, Suarez, Bailey u napadu, Casemiro, Grujić, Gomez, Lovren, Matip, Klein i Leno na golu, ljudi, tako da vidjet ćemo kako će ovo funkcionisati. Mane će ući na poluvremenu jer nije baš potpuno sprema, naravno, tako da je bolje da ga imamo za drugo poluvreme nego da nam crkne do poluvremena i onda nemamo mnogo opcija. Evo prilike, ode Bailey, ode Bailey, videli smo ovaj dobar po... Šta uradi smo? Ajmo, evo ga, evo ga, zbunio sam se na trenutak. Casemiro, sve je od njega i počelo. Uzeli smo loptu, ako se ne varam sa njim, dobar pas ka Bailey, ali nešto smo zastali. I kakav pas, dobro smo ovo odradili, bolje nego da smo nastavili s Baileyem na šut. I nije moglo bolje, ljudi, nije moglo bolje. 0-1, ja ne znam koji je četvrti minut, ne znam je li toliko, četvrti minut, ljudi, 0-1, Casemiro i sada polako i pametno. Opasno Gabriel, kakva bomba i kakva intervencija Lena. Odlično je Suarez ovde napravio prostor, Casemiro za Henda, Henderson, 0-2, kakav početak, kakva završnica Hendersona, zato je dobar i da ga imate po strani, nije nešto brz, ali kad dođe u ovakve situacije, slobodno odapnite, Hendo ima fantastičan udarac, što je pokazao sada i 0-2, ljudi. To nam je trebalo, Handanović nemoćan i sada se lakše diše. Kandreva prolazi, Kandreva prolazi. Evo kornera još jednog,
Skači, skači. Joj, ne u gužu. Samo malo, uzmi, tako, evo prilike za kontru. Evo prilike za kontru. Stići će Bailey ovde, idi. Možemo li pobeći? Bailey za Henda, čekamo podršku. Tu je Suarez. Suarez za Coutinho. Završi. Coutinho, završi. Završi. 0-3, 36. minut. Henda se razigrao, ljudi. Fantastično se kretao, učestvovao u akciji. Evo, sačekala ga je lopta na samoj liniji Malterne da samo ubaci u mrežu sa 5 metara. Hendo za 0-3, ljudi, batali smo Inter koji napada poprilično dobro, preti, i mi ih na kontre razvali smo. I gotovo je prvo poluvreme, ljudi, fantastično prvo poluvreme, 0-3. Zaista, prepustili smo igru Interu, kontrolišu i sve to, prete oni, ali mi ih sačekamo na kontricu i lepo završimo posao. Ne bih za sad možda ništa ni menjao, možda bih odmorio Kazemira, a ubacio Mane, ali možemo to oko 60. minuta sve uraditi. Za sad ćemo onako čuvati loptu i polako ćemo igrati bez pritiska. I hvala Bogu, ja sam na početku propustio da vam pokažem postavu Intera. Kandreva, Benega, Perišić i Gabriel čine taj napadački deo. Medel, Žao Mario, Ansaldi, Murillo, Jesus, Santon, Handanović su u odbrani. Možda prilika za kontru. Ode Bailey. Ode Bailey, proći ćemo ovde naravno. Bailey za Suareza. 4. Pa da li je moguće da je ovakva odbrana Intera, totalno su u raspadu, samo što smo krenuli u drugom poluvremenu, ista fora, isto sve, sasekli smo s Bailijem, pas ka Suarezu i naravno Luisito ovakav poklon ne propušta. I napravit ćemo tri izmene, ući će Leko u napad, ljudi, Mane desno, Hendo je prešao u sredinu i Vendela ćemo ubaciti umjesto Joe Gomeza. Evo greške, Leko dolazi do lopte, Leko, Leko u malo petarda, brani Handanović. Sjajno smo izvršili pritisak i gotovo je, ljudi, fantastična partija na San Siru i pokazali smo zapravo gde nam je mesto. Neverovatna partija, ljudi, potpuno smo razbili Inter, pogotovo u prvom poluvremenu. Moglo je ovo da bude i mnogo više, Handanović je branio dosta dobro, Hendo igrač utakmice, ljudi, sa dva gola, Suarez 1 i Kazemiro 1, tri asistencije Bailija, neverovatno, ljudi, jedna Kazemira, potpuno, nemam reći, odlična partija, ljudi, osvojili smo naravno grupu i da vidimo protivnika. Dobili smo 18,5 miliona za prolazak, to je tačnije za učestvovanje u grupnoj fazi Lige šampiona. I naravno, ljudi, ovakva pobjeda mora da ima svoju cenu. Naleteli smo na Juve. Fantastično, fenomenalno. Prosto neverovatno, Inter izbio na United, Wolfsburg na Villarreal, Tottenham na Dortmund, Arsenal, Atletico, PSG, Sevilla, Bayern, Barca, Real, Monaco. Poprilično jaki su svi timovi, ljudi, kad pogledam ovako. Ne znam da li može ovako kvalitetna Liga šampiona da bude uopšte, ali eto, mi nalete smo na Juve, mogli smo na Barsu, mogli smo na Dortmund, mogli smo na Monaco, mogli smo na Villarreal, mogli smo na Atletico, Sevilju, Juventus i, ljudi, ja ne znam šta, zaista ne sećam se da su ovako jaki timovi bili uopšte u našim karijerama, ali eto. I evo nas, ljudi, na Etihadu protiv Manchester City-a, još jedno nezgodno gostovanje nas čeka, ljudi, što se tiče lige, imamo tu lepu zaliku na vrhu tabele i veliku prednost, tačnije što se tiče bodova, 7 ili 8, ni sam nisam siguran, svi su sada odmorni, svi su spremni, Origi ima suspenziju, tako da ne igra, i dalje je povređen James. I izaći ćemo sa 4-3-3 klasičnom formacijom. Savić ulazi umjesto Matipa u odbranu. Mane, Suarez, Bailey, Coutinho, Kazemiro, Isco i tako dalje. Poprilično jaka postava. Opet sam zaboravio da pokažem City. Sada Sterling, Aguero, De Bruyne, Gundogan, Fernando, Silva, Clichy,
Alderweireld, Otamendi, Coleman i Hart, jaka postava ljudi, ne nešto pretarano brza, ne bi trebalo osim Sterlinga naravno koji može da nam bude pretnja, i Aguero ima poprilično sada ja mislim godina ovde, mislim 30-31 možda, Silva također, Fernando i tako dalje, znači ne bi trebalo budu nešto brzi generalno, tako da tu imamo neku blagu prednost, ali vidjet ćemo samo da odbranimo prvo ovaj napad za početak, kakva intervencija Lena. Kazemiro, lepo se otvara Kazemiro, ode Suki, Suarez, joj kakav dribling, pa imali faula sudija. Imali faula, Suarez je fino ovde prošao i evo lepe situacije. Evo lepe situacije za Kutinja, možemo sa njim. Možemo sa Suarezom, Bailey gledamo da je neko s desnom nogom, da li Suarez ili Coutinho, ajde probat ćemo sa Luisitom, više verujem nešto tu da probamo, 23 metra, ajmo da vidimo, Suarez, trebalo bi ovo da uđe, Luisito, Luisito, Hart se nije pomerio ljudi. Hart se nije pomerio, bukvalno savršen slobodnjak. Kakva preciznost, kakva lopta, ne mogu da verujem. Mnogo dobar slobodnjak ljudi, pored i preko nekako živog zida je ovo prošlo. I neverovatan gol, 1-0. Idemo, poslednji napad za City, imaće korner sada ovde, poprilično su stisli. Nije ni bilo mnogo šansi u prvom poluvremenu. Nemoj sad, nemoj sad! Koliko sreće smo imali i završilo se prvo poluvreme. Boga mi City bolji ljudi, potpuno nezasluženo gube, tako da kažem, i slobodnjaka smo do duše dali gol. Drže loptu i stvorili su nekoliko šansi, najbolja je sada bila evo pri kraju. Nećemo menjati ništa, ali moramo promeniti malo stil igre, tako da ići ćemo na posed, da kontrolišemo igru, da pokušamo da prebacimo težište na našu stranu, tako da ćemo videti, za sad ništa ne menjamo i polako. Evo prilike, evo prilike, ode čovek, ode, završi, završi! Prvi dobar napad i Isco maltene završava ovu utakmicu sa 0-2 ljudi. Može City da se vrati, ima još vremena, ali mislim da će to biti to. Bailey, sjajno smo ušli, Kazemiro, pravovremeni pas i Isco, odlična završnica. 2-0 ljudi i sada je mnogo lakše, sad ćemo napraviti i neke izmene. Ulaze Grujić, Barco i Firmino. Dobra lopta. Dobra lopta za Manea, nismo uspeli da je smirimo na vreme, jojojojo Barco za Manea, fino je ovo ispalo, Mane, bori se Mane do kraja, Mane! Firmino potpuno otvoren, Grujić će protrčati ovde, ide Grujić, ovo će biti penal. Ovo se odmah videlo da će biti penal i možda crveni za Kolemana, da vidimo sada šta će biti, ne samo žuti. Odlično se ubacio Grujić i videlo se da će uklizati pre vremena, bespotrebno, ali dobro, bila je 100% šansa, tako da svakako bi možda i bio gol. Sada imamo priliku sa 11 metara, nemamo Suareza, ali može i Firmino, Mane, aj nešto da vidimo, Bailey, ajde da ćemo Bailey-u, da vidimo, Bailey, ajde da provamo da čipujemo, Bailey, a pročita nas, Džukac. Ostaje 0-2. I kraj meča ljudi, pobeda na Etihadu od 0-2. Za razliku od prvog poluvremena, drugo smo odigrali fantastično i potpuno preokrenuli sliku u našu korist i statistiku naravno. Postigli smo i drugi gol i završili priču. Pobeda od 0-2, igrač utakmice je verovatno, ne, Kazemiro je igrač utakmice, što je ekstra, Suarez postigao gol kao i Isco, a dve asistencije Kazemira, mislio sam da kod prvog slobodnjaka nije bilo asistencije, ali eto, nekad i tako zabaguje ljudi. Pobeda još jedna i važna tri boda.
I evo nas ljudi, treće gostovanje, ako se ne varam, u ovoj epizodi. Bukvalno sve utakmice su bile na gostujućem terenu. Igramo protiv Swansea koji je treći, ljudi. Ja sam malo promešao postavu, možda nisam trebao, pošto vidimo da je Swansea poprilično ozbiljna ekipa ovde. Ista formacija, maltene, i nekoliko igrača novih. Baker je u napadu, Grujić, Coutinho, Casemiro, Wendell, Shaw, Matip, Klein, Leno na golu, Bailey naravno Mane po stranama. Što se tiče Swansea, imaju Vieta, iza je Sigurdsson, Montero levo, Borov desno, Fer, Cork, Tabanu, Amat, Fernandez, Noton i Ryan na golu. Poprilično zanimljiva ekipica, vidjet ćemo kako će ići. Ja ću se braniti ovde jer ove ekipe kad... Mako manje ekipe kad su na dobrim pozicijama, drugo, treće, četvrto mesto, one kidaju. Kao da igram protiv Real Madrida svaki put, tako da ljudi ćemo ići na blagi defensiv, da damo neki funjav gol ili lepo iskontrolišemo igru, to bi bilo onako idealno. Evo prilike, otvorio se lepo Bailey, prolazi Bailey, uaaa! 0-1, kakav finishing Bailey-a, kaka je ovo mašina ljudi postala, to je nevjerovatno. Sjajni Bailey, okrenuli smo se i na desnu nogu smo ga namjestili, ali Bailey-u to ne smeta ljudi. 1-0, upravo ono o čemu sam pričao, se i dešava. Iskontrolisali smo igru, dug napad, kako se okrenuo ovde i pogledajte ovo. Golman je malo zakačio ovde, učinilo mi se, sad ćemo bolje vidjeti. Da, da, malo je zakačio, ali nedovoljno jer je isuviše bio jak udarac i Bailey u 11. minutu dovodi Liverpool u vođstvo. Ne, ovo nam nije trebalo i vidio. Izgubili smo loptu na nezgodnom delu terena, ljudi, eto šta se dešava, Sigurdsson. Ako nešto ume, ume da šutne ljudi. Fantastična završnica i eto, 1-1. Bespotrebno je ovo bilo sve. Ali šta je tu, ljudi? 1-1. Leno nemoćan. Evo možda prilike da sa Baileyjem nešto više uradimo, ljudi. Bailey! Bailey! Kakva golčina! Nisam očekivao ovo da će ući ljudi, namestio sam, raspalio, pa šta bude? Pogledajte iz kakvog ugla Bailey levica, a ju kakav gol. Ovo nam je trebalo ljudi jer je Swansea polako preuzeo inicijativu, pretili su i kakva golčina Baileya, mašine. I gotovo je prvo poluvreme ljudi, vodimo sa 2-1. Poprilično nezgodna utakmica ljudi i uz malo sreće moram reći vodimo i to treba sada očuvati. Pokušali smo to i posle prvog gola, ali vidjeli ste nije baš tako lako, zato ćemo napraviti neke izmene. Izaći će Baker, ući će Origi, za sad ćemo ostaviti to ovako, nećemo dirati ništa, pa kasnije ako bude bilo potrebe. Opa, greška, evo prilike sada, Origi izbija sam, Origi! Bailey, evo prilike, ode, ode Coutinho, ovo je gotovo, ovo je gotovo, 3-1 i sada se lakše diše. Sada se lakše diše, u neverovatno smo naletu i u dobroj formi ljudi zaista i ovde ne znamo da li može neko da nas zaustavi, vidjet ćemo do duše protiv Juve, a šta ćemo uraditi, ali što se tiče lige zaista mislim da je to već rešeno, ali nismo još ni do pola došli. I napravit ćemo još dve izmene, Galdames će ući umjesto Coutinho, Firmino ide u napad, a Origi će preći levo. Evo prilike, ode Origi, da li ima offside-a, mislim da nema. Origi, Origi, joj prečka, šteta, išli smo na čipom. Evo možda prilike za kontru. Origi, možemo li Firmina pronaći? Te kako možemo, kakav centar šut. I Firmino iz ovakvih situacija ne greši. 4-1 ljudi, ali Swansea je igrao zaista junački. Imali su dosta nekih šansi, pokušavali su, ali jednostavno kontre su ubitačne. Fantastičan centar šut Origija i 4-1.
I gotovo je, ljudi, još jedna pobjeda, 4-1 protiv Swansea. Dosta sam tvrđu utakmicu očekivao, ali eto, imali smo sreće da kod 1-1 pogodimo onaj slobodnjak sa Bailey-em, ljudi, tako da to nas je malo izvuklo. Origi igrač utakmice je vrlo interesantno, gol Firmina, Kutinja i dva komada Bailey-a, dve asistencije Origi-a, jedna Grujića i mislim da je to, ljudi, nova tri boda. Evo nas, ljudi, protiv Middlesbrougha, posljednja tekma za danas koju ćemo simulirati. Drugu ekipu ćemo izvesti jer je Chelsea posle 2-3 dana tako nešto. Trenutno je Boxing Day, ako se ne varam, i 0-1 za Middlesbrough. Sigurdsson 1-1, Hendo 47. minut, Hendo je dobio i crveni. Veselo, ajmo da skipujemo. I ostalo je 1-1, ljudi, Bailey je promašio penal u 89. minutu. I evo, ljudi, budžet, čisto da vam pokažem, imamo poprilično para, možemo maltene dovesti koga hoćemo, još ako prodamo neke igrače ili tako nešto. Ja zaista nemam nikakav plan da dovodim nekoga, ekipa je sasvim okej, nemam nikakvu ideju, tačnije, pa mi vi dole pišite komentare ako mislite da treba nešto da popravimo ili da dovedemo nekoga. Ja zaista nemam nikoga trenutno u planu. Ali eto, jedino da ne propadne ovaj keš, mada nije nam to toliko ni bitno. Svakako vi pišite dole. Trenutna tabela je, boga mi, drži se Arsenal, 6 bodova imamo prednosti, 5 golova smo primili na 17 utakmica, što je zaista brutalno. 31 gol smo postigli, može to možda i malo bolje. Nekako u ovoj epizodi smo to možda malo i popravili. Posle 17 kola 45 bodova, vidimo Swansea je treći i dalje, tu je United. Jedino Arsenal se drži, ovim ostalim smo pobegli poprilično, ljudi. U zoni ispadanja Middlesbrough, Bournemouth i Brighton koji je već u Championshipu, ljudi. Tako da to je to, ostavite like, naravno, subscribeujte se ako niste, pišite predloge i to je to. Voli vas Trabano i ćao!